toplo vrijeme koje me dan danas podsjeća na... Šta radite vi tamo? Bilježim svoja sjećanja. Mislim u kasetu. Na pauzu idem sa Bojanom. Nešto se dogovaramo. Ne meže. Pohotno me kao štrebica gledala dok sam samo u potkošulji i podgaćama pa zavatao vode da. Na naše veđe. A šta, što ti kažeš i vi snimate, ne razumem. Pa i vi, Dragan, i vi. Di ćeš? Idem na pauzicu, idem s Bojanom. Znate Bojanu što je bilo ovde? Pa nešto. Mi... Pa ne meže sad. Ne meže. E, sad ćemo vidimo kako ne meže. Ne! Ne prosim! U glavu! Ne, ne Fridriha! Ne, ne Fridriha! Hoću da prijavim slučaj nasilja. Nasilja i nekontrolisanog besa nad rukovodiocem. Gospodine Torbica. Gospodine. Mm. Da li možete da mi kažete koja su vaša prva sećanja iz detinjstva? Al baš prva? Da. Sjećam se, mrak je bio. Prvo je bio samo mrak i ja sam čuo glas moga djeda Đure, čači mome kako go. Mislim, ne znam još da su oni to, ali sam poslije. Jovo, ako ti i ovo bude žensko, slobodno traži premještaj u Petrovac. Neće mene više komšija Borom Beslać zajebavati, jer on njemu pjeva svaki dan. Evo Đure, svi unici mu cure, evo Đure, svi unici mu cure. Dakle, ne, jer njemu djed mogu, mislim, i ne bi. I sjećam se tih glasova i odjednom mene je počelo nešto vući. Preko glave u procijep ja ulazim, ali ne, mrak je meni, znaš. I boli me glava i ja ulazim kroz to tjesno mi i kad sam krenuo izlaziti neka svjetlost me zaslijepila i ja sam počeo derati. Počeo ja se drati i neka me voda onda poprskala i ja vidim otvorio one okice, razumiješ ti, a moja baba Joka smije se ona. Ona njena dva naprednjaka, samo što imala, razumiješ ti? Ono se odsijava, razumiješ? I čujem ja moga djeda Đuru. Dobro je ovo, idi u svinjac, uzmi par odijaka, kaže. I poslije sam čuo pucanje kao iz pištolja, ali ja ne znam da je to tad, nego ja nakladno sam to da je to iz pištolja. I skičanje. Prasaca mi je. I onda je čača utrčao unutra. I ovako nosi, razumiješ ti, nema ovdje mu sve krv lipti, a on se, ajme meni malog prsta, ajme moga malog prsta, neću moći raditi, ajme meni malog prsta, neću moći raditi. A u drugoj ruci drži tog malića, razumiješ. I onda su njega išli šiti u Mrkonjić, ali nisu stigli, već nije moglo, već nisu mogli šiti. Čekajte, ako sam dobro razumela, vi se sećate dana kada ste rođeni? Ajme, kako se neću sećati, to je mi najvažniji dan u životu mom. Dobar dan, Boškić. E! Dobar dan, Čeka Đorđe. Dobar dan. Kako si? Dobro, vi. Sve okej. Okay. Da, sve je baš ok. Da. Skraćeno, okej. Okay. Da. Ja sam vas pitam, aj sad. Da li ste malo da ste preterali ovo s Draganom? Molim? Ja preterao? Pa jesi vidio kako mi je rastorio Fridriha, maketu Fridriha? Jesi vidio? Snimljeno. Imam snimljeni dokazni materijal. A šta da sam to bio ja, Boškić? Dobro, ali... Ne, šta da sam to bio ja? A šta da sam to bio ja, Boškić? Nastavite dalje, slobodno. Ah, čuj, nastavi. To ti je, nisam ja bio ništa različito. Većina te djece što je raslo u to i tada, to vreme u Jugoslaviji. Znaš, teško se živilo. Nije to bilo kod danas, ovdje, meso. Čača imalo meso, čača imalo meso, svaki obrok meso. Pa ne, pa mi smo jeli varijeva, kuruze, to ti bilo što. Ali ja sam tu imao sreće, znaš. Jer ja sam bio najmlađi, a sve sam seke imao starije. I oni su mene obožavale. Jer kako nisu imali ti igračaka, to se nije kupovalo curicama, razumiješ? Tada ja sam imao neka lutkica. Ono mene i češljivu, ja se sjećam, oblačile su me, razumiješ ti ono. Ali, boga mi, i kad je, bude meso ili nešto u grad, kad se napravi s onim suvim, to sve malom braci se spakuje, razumiješ ti sa strane da ima. Ja sam od njih nasljeđivo i odjeću i obuću. Ja sam malo zajebavala ta djeca u selu, pogotovo dječaci, ne mogu reći. Evo Dragana, ko curica, vide ga u aljinama ide.
Evo to dok nisam ja moga momu upoznao, onda je bila druga priča. A ko je moma? Momo. Momo je bio moj najbolji prijatelj, Međed Momo. Ja sam s njim združio spontano. Jer oni su živjeli, ma nema kilometara od nas vazdušne linije. Naša kuća bila zadnja u selu odmah do šume, znaš. I ja ako se volio bazati, pošao mi sam, volio one, znaš, pčele, i mi smo se u stvari i kod meda i upoznao, nas dvojice. E, i tako smo počeli družiti. I onda kad sam ja krenuo sa njim u školu, on mene uvijek prati do škole, ja kroz centar sela, razumiješ ti? Sam večer, ajde me slaći da vas vidim sada koji će izaći. Nije šestorica braće, mislim da smije neko izaći, nisu, a smijeli reći. Što ne nazovete direktora, ne kažete, ej, Dišo, pomirili smo se, sad je sve u redu. To si ti zakuvao glavonja, znači sad nema nazad. Dobro. Ne kažem, preterao sam možda i sve to, ali malo smo svi otišli preko. Mislim sada da Dragan 2 nedelje ide kod psihologa, razumete, zbog kao nekog nasilja, zbog izliva besa. Mislim, ako ćemo realno, niste ni vi baš bili smireni. Da, ali ja nisam pribegavao nasilju. Pa ja nisam pribegavao. Da, vrčko, jeste... Imam snimak. Dobro, znam, da. Jeste nekad bili kod psihologa? Nisam, bio sam jednom, nisam, aj. Ste bili ili niste bili? U ovome za motokultivator, kad sam išao u Kovin da izvadim potvrdu. Zato sam bio kod ortodonta za koleno i vratio se kod psihologa. Mislim, te dve su morali da se prikupe. B kategorije. Sačekaj, pusti da ti ja kažem. Onda mi prelazimo u Temerinsku, razumiješ ti? A to je ti bilo šta nas dvoje, mladi, Smilji i ja. 9 kvadrata, jaki možda 10 kvadrata. Dvorišne one kuće, znaš što ti tako živi. Nos više podnica u onoj nabijači. Nema tu vode tople te kuće, nema tu kanalizacije. U jednom kad dan danas dan, 40% Novog Sada nema kanalizaciju, razumiješ ti? E, onda je ona zatrudnila sa našim Milošnom. Ovim što mi je sad u Kanadi. E, to ti onda bilo kad se porodila. Razumiješ ti, poslije, na, nije to, ajde, što kažu, nema tekuće vode, pa ti moraš grijati. Na kaza, naš, malo se pripere beba, malo se ime, razumiješ ti. Znaš, pa kad je bilo ono proslava, naš, tu je, jevga, nije ustavno baš za toliko ljudi, ne može 40 ljudi. Tu se i pušilo i šta ja znam, ajde izvitri 100, otvoriš te prozor, nema veze, razumiješ? I tako smo mi tu 10 godina dobro živjeli. Dok nisam ja prešao ovo od Smiljkinog oca, oni su garsonjer tu. Ali mogu ti reći, evo, sad kad vratim film, to su mi najljepši dani u životu bili. Ej, ajde, nazovite to Dobromirova direktor, nemojte mučiti više Dragana, ajde. Ja mučim nekoga. Da ti ne praviš od žrtve dželata koji baba sa Stevanom. Ne. Znači, ali... Aj, pogledajte ovako sada. Mislim, bili ste kod psihologa, vidim, i znate kako to izgleda. Jel da? A znate i kakav je Dragan? Dragan će otići tamo kad legne na one kanabe ima da se opusti. Iz njega će Čika Đorđe jednostavno da krene sve. Znate kakav je, da ne zna ništa, da zaustavi. I samo će krenuti i krenuti da ispada. Nema on granicu i kočnicu, sve što ga pita, on će sve da kaže. A vi radite 30 godina zajedno i radili smo i što se ne sme, jel tako? Kako to misliš? Ej, neću ja ništa. Znači, 30 godina ste ovde i mislim da između vas postoje stvari koje ne bi trebalo da napuste ova 4 zida, jel tako? Misliš da... Pa, otkud znam, to je taj psiholog ode posle do direktora HR-a, pošto mora predati izveštaj. Sad, ali će ovaj ćutati kad ode na vikendicu i pije sa Dobromirovim, ili će da kaže prodavali su, odneli su štampati, bili će... Ne znam, otkud znam, ne znam ja vam, vi ne znam. Eto, pa vi vidite. Halo, glavni arhivator Čvarkov Đorđe, privezi direktora Dobromir. Halo, glavni arhivator Čvarkov Đorđe, direktore,
Ej, da, ej, u dnevniku. Teo sam da vas zamolim nešto. Ova situacija s ovim mojim nesretnim zamenikom i sa mnom i nesretnim mnome. Da. Ma da. Ali sve to je malo otišlo predaleko. I... Tako je. Pa da. Pa je to taj psiholog. Molim? Aha, psihologinja. Ta psihologinja. Pa je... Nema potrebe za tim. Šta? Šta je žena dala otkaz? Što? Mhm. Dobro. Mhm. Dobro. Važi. Ajte, pozdravite vaš. Nemojte drugog tražiti. Ta je kot. Važno. Šta je bilo, ha? Kaže Dobromiro da je psihološkinja dala otkaz, a kaže nije stigao sa pričom ni do pola. Od Draganove priče suviše se opteretila i bojala se da će upasti u depresiju. Uplatila je Bali 14 dana da se očisti. Zdrav ljudi. Dobar dan. Đoko. Đoko. Ne, ja samo sam htio da te kad stavim u bazu, da ti se ne istroši. Đoko. Metnde. Metnde je tute. U šta? Stavi je tu. A? Bilo pa prošlo. A, kolega moj, stari. Treba mi još do penzije da se družimo. A šta, poslije ne moramo se nikad više ne vidjeti. Pa jel tako? Tako je. Bravo. E, izgledam se. E, ćao Bojana. Da. Ma može, naše mjesto. Ma super, ja sam sad mislio na pauzu. Ne, ne može! Ne.